Ekipa Radija S posetila je predškolsku ustanovu u Rojkovcu, naselju u Obrenovcu. Ovo je objekat gde je voda na kraju ušla, znači negde oko 8 sati uveče. Uništen je niži deo vrtića, to su dve sobe vrtićke, jedna soba predškolsko-pripremna grupa, deo naša kuhinja, vešernica koja je našeg cele ustanove koja čini 6 objekata. Ovaj vrtić, sem što je drugi dom za decu bio godinama, tokom poplava bio je jedino utočište za majke sa malom decom koje su tu boravile, a onda su morali i odatle da se evakuišu. Ovde su bile smeštene deca i njihove roditelji, negde je bilo 80 dece i 120 odraslih. Oni su bili smešteni u našem prvom spratu, u prostorijama gde se nalaze jaslice. I pošto se spremala noć, negde smo, pošto je bilo dosta ljudi koji rade kod nas, raspremili smo im krevetiće tako da bi bezbedno proveli noć ovde. Negde oko 12 sati voda je krenula da ulazi u vrtić i ušla je jedno pola metra u vrtić, s tim što je negde od 12 do 4 punila prostorije našeg podruma, odnosno atomskog slovništa, i to je naprosto izjazivalo onako jezu jer se čuo huk. Deci i vaspitačima mnogo nedostaje svakodnevica u vrtiću, onako kako je nekad bilo. Sada je jako retko viđaju. Jedva čekam da se vratim svom poslu i svojoj deci i svojoj grupi. Jedva čekam da svi budemo na okupu. Za dosta dece i ne znam gde su i kako su prošli, gde su evakuisani, da li su se vratili u Obrenovac, dosta dece se nije ni vratilo. Ali očekujemo, tako da ljudi koji rade ovde u Obrenovcu nemaju gde sa decom, dosta roditelja me i zvalo da pitaju gde mogu, kako da se snađu, i jedva čekaju da počne da radi vrtić. Kad se napunila voda u podrumu, mi smo se popeli gore pa smo se vozili čamcem. Ja sam se tresao tako da mi je bilo hladno, pa smo se evakuisali u vrtić, pa posle u Efimiju. I pa smo se popeli gore, tako da je suštala da se popela gore ovako, a naša kola su bila potopljena. Dok je ta voda suštala, ja sam bio uznemiren i tako, i plašio sam se da i mene ne podavi ta voda. Dok je bila ova poplava, evakuisali su nas u vrtić Nevena. Tu smo bili bezbedni. Posle je počela da ulazi voda, ali su vodu puštali u podrum. A mi smo bili gore na drugom spratu. Bila je doktorka Marica i vaspitačica Jelena. Mala deca su bila na krevetima, mi smo stariji bili na dušecima. Ujutru kada smo krenuli, dali su nam dosta ćebadi i hrane, a kome su bile potrebne stvari, davali su i stvari. Ovde su svi bili jako korektni prema nama, pošto je bilo dosta vaspitačica, bio i direktor i zamenica, svi su vodili računa i o deci i o roditeljima, znači svaka pohvala. Kad smo krenuli, svima su nam dali ta ćebad da nam ne bude hladno u čamcima. Mislim, sve je to na neki način jezivo, ali u tom momentu nam je ova pomoć koju smo ovde dobili mnogo značila. Ali ostaje nada da će ljudi dobre volje pomoći i da će vrtić ponovo raditi od septembra. Zato su Radio S i Forma Ideale pokrenuli akciju U formi za dobra dela, u kojoj svi zajedno pomažemo da se vrtić što pre spremi za septembar. Radio S.